pričali smo nešto o problemima u životu. I on kaže ovako, vidi, kaže, ja kad upadem u neki problem, ja kad probam da ga rešim, malo on, ako ja ne mogu da ga rešim, onda ja shvatim da to nije moj problem. Čim ne mogu da ga rešim. Čim ja ne mogu da ga rešim, to nije moj problem. I ja, onda to, ja ga pustim, kada vidiš kada prođe neko vreme, ja se okrenem, on se sam rešio. Ali zaista tako mora da shvatimo, da nismo mi svemoćni. Nekada uđemo u situacije gde se zaista čini da je bezizlazno i da imaš problem koji koliko god da se trudiš ne možeš da ga rešiš, ali onda bukvalno treba prihvatiti to. E, ovo nije više moj problem. Ovo će, ovaj problem će neko već da reši, jer je to jednostavno tako, to je taj životni put. I zaista se tako i desi.